Priča nas dovodi u maleni Tubrvić Pitomok, Lubarsko selo, u Tubrvićku reku, podno Povlena, poznato po srušenoj bogomolji, potopljenoj bogomolji i Valjevskoj Gračanici, koju je pre nekoliko godina zamenila nova crkva. U ovo selo u Valjevskom kraju, Rebenjskoj opštini, dovodi nas priča o gazdinstvu Milojka i Vere Lukić, koji gaje i prerađuju voće, čuvaju i otkupljuju stoku i pečenjem snabdevaju domaćinstva u Valjevu i Beogradu. Na desnoj obali Jablanice u Tubrvićku reku, podnom Povlena, gazdinstvo, poljoprivredno gazdinstvo Milojka Lukića i Vere Lukić. Po haraškim teferima početkom 19. veka Tubrvić podelje na dva sela, Tubrvić i Gračanicu. Pa to je sve po Tubrvić. Sve je to Tubrvić. Sve je to Tubrvić, da. Koliko je veliko vaše selo, koliko kuća ima živih, koliko stanovnika? Pa imaš ovde danas zaselok, imamo za oko 14 kuća, ovaj, daveri to. Čitavo selo, ono je malo... Pa ima malo više, možda, šta znam. Ima oko 150-200 kuća, ali Tubrević, možda i više. Ali sve je to ostalo, jedno, dvoje. Staračko domaćinstvo, nemamo dva, tri tude domaćinstva koje je to... Vi ste ovde najmlađi u vašem zaslupu, pa možda čak i u celom selu. Pa ja, deca otišla, unutići dođu malo tu, preko, kad su na rasputu i to, malo se igramo i tako. Čime se inače bavi vaše gazdinstvo? Pa bavimo se svemu, ovaj, sad naj... Mešovita prvi. Da, najviše mešovito. Imamo i šljivu, ima i kupina, malina, sve, stoku imamo i držimo. Stočarstvo, voćarstvo i prerada. I vi ste poznati u kraju po preradi mesa, pečenju, dobro pa da, pečenju, da. Kojim snabdevate lokalne kafane. Kafane i tamo Beograd najviše ljudi mi traže ovako na adresu, odnesem i na pijacu, nosimo svaki vikend tako. Sad imamo samo ovce i tu nam je i prasad ovo što prerađujem i što ranimo nama za zimnicu i tako. To je. Koliko ovaca, koliko prasad, odnosno jaganjaca, koliko pa prasad? Imamo oko 15 ovaca i jaganjaca, možda jedno tako, 15, tako i imamo oko svinja, 10. A danas smo vas prekinuli u... Pa ja imam nešto naručeno za Beograd, to pečem za sutra, idemo na pijaci i tako imam nešto naručeno i nešto nosimo za prodaj i tako. Koliko dnevno ispečete pečenje? Pa oko četvoro, petero, zavisi kako potražim. Ovi lepi proizvodi, kulen, onda čajna kobasica, onda pečenica, to su takođe vaše domaće proizvode? Da, da, to mi ovaj, sušimo i prerađujemo tu. Evo ima i sad, evo sušaru, vidit ćete da snimite. Koji obim proizvodnje vaš godišnji, kako biste pa, to rekli? Pa ne, ja ne merimo, ne merimo. Pa dobro, ali sigurno imate, bez 100 kila, ne, sigurno nije. Pa kaki više malo, kaki 100 kila malo. To je malo, jel da? Vaši proizvodi su i na sajmovima, i, jel tako? Pa svud idemo, idemo na sajmove. Manifestacijama? Manifestacijama, da. Svud idemo sa tim teglicama našim. Supruga pravi 5000 teglica, pa, što teglica, što flašica. Jest, jest. Slatke, slane zimnice. Da, ima u podrumima, to ima i tamo još jedan podrum. To je sve puno. Pogotovo mi stalno idemo i nosimo, znaš, i to se odvađava, ali mi non stop radimo i dodajemo. Stalno dodajete? Jeste, nema odmora. Da vidimo danas šta dodajete, a šta da. Prodajete, a šta dodajete. Još da se usoli i ide u furunu. Da, usoli se i namažemo pretopom i ide u furunu. Aha, vidiš, kao jagnje, znači namaže zbog muve, znaš. Jel da? Neće muva da ovaj, ga upsuje. Koliko kilograma je prase, do koliko ste ga dobili? Do 30 kila. Do 30 kila, to najslađe meso tada. Da. To je samo meso, ne pogledaj sliku. Krtina? Da, ja sad to usolim dobro i kad se to ispeče, to, to se soli. Koliko je prošlo kroz vašu furunu, kilograma, pečenja? To je dosta. Koliko ide soli da se usoli dobro prase? Pa, se zavisi od prasta, koliko je prasta. Ako je 30 kila, koliko ide? Pa, oko 300 grama, 400 grama soli. Ne više, ali... Da bude lep ukus. A ja to ne merim nikad. Koliko mu treba da se ispeče? Pa, 30 kila, 3 sata. Ali ja stavljam 3 komada po 30 kila. U furnu od jednog. Znači, 100 kila danas, pa, koliko danas pečete? Pa, koliko staje? Koji je kapacitet furune? Znači... Po 3 komada od jednog, tu jednu, u jednu dva. I ovaj,
Naprimjer, ovo sad prase i jagnje se peče 2 sata, a ovo prase 3 sata. Nema dobrog srpskog domaćina koji ne zna da ispeče prase dobro. Pa neće to mnogo da radi. Je li to ispit jedan za domaćina dobro? Pa jeste, ali neće to niko da radi, to je mnogo teža posla. Ovdje u vašem kraju, znači vi ste jedini? Pa ima, rade, to ljudi za sebe rade, znaš, ali ovako malo više da radi, neće to niko da radi. Vi radite na veliko, zaista? Da. Vi otkupljujete stoku i od ovih meštana iz okolnih sela? Da, išao sam i na pijac jutro, valjamo naše, te nas kupio od ove i... Ima li dovoljno stoke za otkup? Pa ima, ljudi me zovu, znaju da, znaš, uzimam dosta i zovu me ovako na telefon. Ja odem, uzimam baš dobro to u klasu, vidite. Kako ga transportujete? Koliko je važan transport? Da li ga pakujete? Kako ga, ili ga ovako nosite ili ga seckate pa ga po kutijama? Sve zavisi. Zavisi od... Ako se ohladi, onda može da se seče odmah. Ako se ne ohladi, onda sečem tamo na licu mjesta ljudi. Mali obor, je li tako? Mali obor za prihvatanje, tu je ove što koljemo i tako. Idu za prevu? Da, da. Ove za pčenje i to. I sad ovaj... Šta s tim dali ovde, koji mi je obrok, šta je sastav? Pa da, i koncentrat i prekrupa. Da. Koja rasa u pitanju? Landras i ovaj, ovo je Yorkshire. To su sve neke strane rase. Nekad je bilo ovih domaćih resavka, moravka. Pa ja, nema to. Toga više nema. Ovo je samo meso, to nema... To je kad zakolješ samo meso, lako pa ispeći. Krtina? Da. To je ono što tržište traži? Da, traži. Ljudi neće maslo, niko ne bi se ne jede to maslo. Tubrvić, planinsko selo razbijenog tipa je idealno za ovčarstvo. Kako je razvijeno uopšte u ovom vašem? To drže ljudi za svoje potrebe, sve pomalo. Nema to niko više da drži mnogo. Ima ljudi tu da i... Malo više koje kući stalno, ali mi nismo kući i onda držimo koliko je samo ovako za naše potrebe i to. Vaše stado sad broji oko 15 ovaca i koliko šilježa? Oko jagnjadi je oko 15 komada isto, 12. Rasa? Rasa, ova pramenka uključena sa seničkom. Šta je karakteristika te rase? One imate te karakteristične tamne krugove oko očiju? Pa nije, to je samo tako su geni, ali ovaj... Najviše su pramenke, najbolje. Za meso su najbolje, za pečenje, za to sve. Vi se bavite mesima? Ja, jeste. Prevashodno? Jeste, i pečenje, ja, jagnjadi to. Za to jagnjadi, šta je najvažnije? Pa žito. Žito, najviše žitarice i detaljno, lepo seme to. Čime ih hranite? One su ovde ne ispaši, da li ih dodajete? Dodajemo koncentrat i hranu, kukuruć, sve. Žitarice jedu, sve živo. I ovaj, idu u pašu, preko dana idu gore, imamo zagrađeno tu oko 3-4 hektara gore zagrađeno u žicu. I preko dana idu tamo, a veće ih dogonimo zbog, ima lutavice ovih prasa sad i ne smemo da ostavimo noć. Ovdje na Povljanu ima i vukova možda? Pa ima, ima, nije da nema, nego at... Meni su prošle godine tu kućići isto 2 jagnjeta i jednu ovcu. Noćom ovaj, ostali nismo zatvorili, eto. Ostali smo bez. Koje trave ovde, one, ove, pasu? Pasu, svura travu, svaka trava, prirodna, sve prirodna. Priroda je netaknuta, nezagađena? Nezagađena, nemate, vidite gore, ništa. Tamo imamo izvorsku vodu i sve je dobro. Do koje kilaže vi tovite jaganjce? Do 35 kila, 35, 40 kila, to neće niko veliko, znaš. Neće? Ako naruči, neće preko 30 kila, to je zaražen najbolje, oko 30 kila, 35. Da, to su mlada jagnjad, oko 3-4 mjeseca. Ovdje vam je i jedan obor, koliko ima tu krmača, prasadi? Ima 4, ovaj, sad ova veća, što su mi ostala, to su prerasli i sad njih teramo da budu oko 150 kila, to za klanje sad za jesen. A nešto i dokupim, jer ja to dosta prerađujem i to. Je li to za igru ova vodenica? Pa da, okreće jednako, za igru djece. Da nauče malo praktične nastave za vaše osnovce, za unuke. Mi smo to prepravili na reci, pa ja sam njima pokazao i jako napravim kad je bila ono, oni bili tu na raspisu.
ja im napravio malo da... Je li interesantnije ovde u selu ili u Valjevu? U selu. Jel da? Šta sve ovde može da se nauči kod dede? Sve može se nauči. Jel da? Koje voćke najviše imate? Maline? Šljive najviše. Šljive. I koliko bude roda od ovih vaših stabala? Koliko sakupite šljiva? Bude dosta. Prošle sam godine imao dosta za rakiju, 600 litra sam išao. To je jedna mini plantažica jako da. Pa to je ove mesetarke, mi za decu malo da imamo i to. Oni uglavnom završu teglicama, jel da, su to... Svaki mjesec one rađe, da, čate i to, ali njegove grad je zakačio i sad nema ništa. Kad stiže ova kupina za berbu? Trebala bi da počne za jedno 15 dana, evo već počela je da rudi ovi plodovi. Počele su poneki ploda rudi, a za 15 dana biće da se ovaj... Koliko je stabala ovde, Milojko, šta kažete? Oko 200, ja mislim da imam bukvora ove kupine. I koliko bude kilograma kad je dobra godina? Šta očekujete? Bude oko 2 tone. I to sve ide u teglice ili ide u prodaju na pijacu sve? Da je višak, a većinom kupino vino pravi moji ovaj... Od one tamo. I ljubavni napitak, imate dosta ljubavnog napitka. Da, i to, ali to je... Verin proizvod. To je vrsta voća opet, to je svako voće se bere i stavlja se u... Koja je ovo kupina? Čačanka rodna. To je neka autohtona sorta? Pa da, to je sad nova sorta neka... Nova? Da. Koliko hektara vi imate obradive zemlje i ovde planinske, u stvari... Pa ima, to je ukupno, ne da je oko 8 hektara, ali to je sa šumom, sa livadama i sa to sve. Koliko je voćarstvo u vašem kraju zastupljeno? Nekad je ovo bio voćarski kraj ili je to upad? Valjevski kraj najveći sa voćom, sad je ovde sa šljivom, to ko gaji to. Ali ovde kod nas nema, to su ostala domaćinstva i slabo ima. Bo čega je dobra ribizla, deco, znate vi? Vitamin C. Evo, usput smo uzbrali kantarion koji Vera prerađuje suši, a vi ovde imate i crvenu ribizlu, ona kaže menja 10 vrsta lekova. Pa meni. Niko je zdrava. Da, zdrava je. Mi je najviše u sirupe i ovu baš crvenu, mi je za slatka najviše pravi Vera slatko i to. Čuveno verino slatko. A ima i crne? A ima i crne. Imamo nekoliko bukora crne, samo što je to obrato. Znači morate sve da imate da biste uspeli da napravite te čarobne proizvode verine iz njenog špajza. Pa da, nešto što nemamo mi dokupimo. Šta dokupite? Ja mislim da vi ovde sve na vašem imanju. Pa kupimo tu i beremo ovu divlju borovnicu najviše. To vam malo fali. Kuća leži, kažu, na ženi. Tri ćoška su na ženi. I Vera, vi ste ovde alfa i omega. Čime se sve bavite? Vi ste zaduženi za mnogo toga u vašem gazdinstvu. Zimnicu, bilje, lekovito bilje, onda tako sve živo radim. Preradu voća, povrća. Da, slatka i slana zimnica, to ti kompletna. Ovde počinje proizvodnja, je li tako, iz ove baštice? Šta iz ove baštice kreće? Ove male baštice ima svašta, sveće za pijac, prvo, drugo, neven za čaj. I za mele. Kažu, leči stotinu bolesti. Ovi stavi se u kilogram masti, ovi 40 nevena, 40 cvetova i iskrčka se, stavi se da prenoći, ujutru se procedi, to služi za hemoroide. Poznati ste na pijaci u Zemun polju. Da, u Zemun polju. Da, šta iznosite sve subotom u Zemun polje na pijac? Svašta. Šta je, po čemu ste najpoznati? Imam teglice, sir, kajmak, mleko, prasetinu, jagnjetinu, svašta imam. Čekajte, sir i kajmak vi ne proizvodite, to su proizvodi. Kupim mleko od komšija, pa onda ja pravite vaš sir. Ja pravim. Šta se imate u ovoj baštici, Vera? Imam tu svašta, imam neven, imam kadipe, imam ruže, imam bosiljak i to. Da vidimo vašu čarobnu magazu ili vaš podrum, odakle, gde su zapravo finalni proizvodi, ali pre toga je jedna prostorija
u kojoj se sve to krčka na Smederevcu. Da, tu se najviše spremi i najviše zaradi para iz ove male prostorice. Da, ovo je letnja i zimska kujna, to je dva u jedan. Ovo ti je sve. Ovo je sve moje. Što je najvažnije? Ova radna ploča? Ova radna ploča, ova moja sudopera. I naravno Smederevac. Smederevac, bez Smederevca ništa. I boga mi jedan šavolj je bitan. Šta su njemu danas? To, pravila sam sok od malina i onda sam eto ovako. Treba da se saspe. Ostaje malo da malo prevri, pa ćemo... Da. U međuprostoriji je ambalaža, a ovde je centralni registar. Ovo što sam ja spremila. To je kao prodavnica, ovde je kao apoteka, ne znam, supermarket. Tako nešto, tako nešto. Ima svega i svašta, ko je, zašto ima svašta. 5000 teglica, što flašica. Što flašica, što svega 5000 prođe kroz ove moje ruke za godinu dana. Pisala sam. Koji je vaš osnovni proizvod, proizvod po kojem ste najpoznatiji? Pa recimo... Ponos vaš. Recimo ova moja šumska jagoda. To je slatko-šumski jagoda, to je najjače i najbolje. Spremate neki program za dijabetičare? Spremam, evo imam od višanja. To je isto upražnjeno mesto na tržištu. Da, imam od višanja bez šećera, sok. Imala sam od ovih šljiva, sam imala bez šećera džem, to sam sve prodala. Onda sam imala od smokvi. Sve sam prodala. Da, da, da. Traži se. Čula sam da ste poznati po soku od crne zove. Imam sok od crne zove. Sirup. Sirup. To je jako, jako, jako mi je malo ostalo. To je jako dobar. Čega je dobar? On je za hemoterapiju dobar. Da, za hemoterapiju i najjačiji je što se tiče pobedio. Antivirusnik. Pobeđuje koronu. Može da prevenira koronu? Ja mislim da. Da. Mislim da imunitet jako podiže i onda korona, ako svaka infekcija ide, ako ti je loši imunitet. Imate li vi dovoljno radne snage? Ko vam pomaže u svemu ovome? Nemoguće. Samo deda, samo deda. Nemoguće da samo vi, vas dvoje, sve ovo prije. Samo nas dvoje. Zarada se kažu krije ovim malim pakovanjima i kakvu tražnju na tržištu imaju recimo ove male teglice? Da li su one bolje prodaju? Znate šta, ona je za mene najskuplja. A za tržište je jeftina. Zato neko što je došao, on hoće da pokloni 5-6 ovih teglica, hoće drugarici, hoće majci, ćerci, svima. I on onda kupi 5 teglica, a meni je više košta ambalaža, poklopac. Jer ta mala teglica i ovaj poklopčić skoro košta je koliko i veliki. Bavili ste se svim i svačim, mnogo toga ste, kažete, započinjali. Pa radili dok ide, pa kad ne ide, bavili, prelazili ste na nešto drugo. Uvijek imam snage da pređem na drugo nešto. Nikad ne posustajem ako nešto ne ide. Ako to ne bude išlo, ja ću naći nešto drugo. Jer ja radim sve. I ništa mi nije strano. Sam mesla i kolače, recimo. Jedno vreme kad mi je to išlo, mesla sam kolače, torte, sve. Evo sad mi je ovo nekako došao najunosniji posao. A dobro, ko vam je prenao sve ovo znanje? Ipak nije jednostavno napraviti sve ovo. To je ipak potrebno veliko znanje da svi ovi sirupi budu baš i da opstanu, da imaju i taj rok trajanja i da su ukusni i da su dobro upakovani i da su čisti. To od moje pokojne bake sam dosta naučila. Samo sam posle dominirala. Manje, više i onda vremenom kad radite, onda vremenom i... I onda od onoga uzmete ono, od onoga ono, onda napiše, onda piše ono, onda ono i onda vi sami to. A inače, podloga je bakin. Imam jedan bakin, jako fin. Znači, to je sve bakina recepta? Sve bakin. Jedna travka zove se kičica i stavi se u rakiju i to za proliv. To je jako dobra, pogledajte kako je. Spas. Spas. Čajeve prodajete ili... Čajeve, evo im ovdje. Evo ga, evo ih ovdje. E, tu su već. Da, ima. Već su ovdje na sušenju. To je neven, rekao ste malo čas za hemoride izvan. Da, da. Evo imamo ovu, ovo je hajdučka trava. A malo čas smo vidjeli i kantarijon smo ubrali. Da, da. I toga ima ovdje na padinama. Čega sve nema ovdje na padinama? Ovdje ima sve. I sad ste na svim sajmovima, manifestacijama, ima vas i na Dorćevom placu, sve kuhinje, sve. Tamo ste bili. Tamo sam, da. Tamo sam bila prošle godine, ove godine je otkazano. Da, zbog ove situacije. A gde, koja je manifestacija najjača za vas bila? Gde ste najviše prodali? Dolazite u Guču i gde idete? Ne idem u Guču, idem na Kopaonik.
Dnevna kopaonik. Koja je to manifestacija? Sad Dani Borovnica, zadnja sedmica u ovom mesecu, ali mislim da ove godine neće biti u julu, da? I Aranđelovac, ovako, što da vam kažem, Lazarevac. A subotom ste u Zemun polju na pijacu? U subotu su u Zemun polju na pijacu. Lazarevac mi je najjača manifestacija, moj špajs. Ako slušam moja Bojanice, da je pozdravim. Tu sve prodamo. Spreman, još samo uvijek da se natovali mačas, meso i pečenje. Koliko kilograma će biti robe za pijac? Pa biće, nijema mnogo nešto. Ali... Jeste merili, imate dve vagice, čujemo od vaših unuka, od 300 ili 500 kilograma. Da. koliko će biti robe za sutra? Jedno 100 biće, kila, 200, koliko? Pa tako, bit će dovoljno za sve da imamo ovaj, što naše muštenije uzmemo i to je to. Vaši unuci su danas sa vama, letnji raspust. Da. Da ih predstavimo. Tu su već 10 dana kod nas. Jana je završila prvi, Tijana sedmi, a Luka četvrti. Dečica dođe tu preko leta, ali da, pa... nema baš mnogo pomoći sa strane. Ne. Sve to, sve je na vama. Da. A kako postižete to? Čujem da malo spavate. Kad ste ustali jutro, Smilojko? Pa jutro. Ja sam ustao jutro s 3 sata. Znači sam na pijac kupio prasice, dotirao, zaklo, ispekao. I sad ostao domenaka, pak pijemo se da sutra za pijac. To je udarni subota, pijačni dan. Da, danas je udarni isto. Petkom se. Pijac, pak pijemo. Subotu jutro isto u 3 sata moramo da ustanemo, da idemo da Beograd. Vera, vi koliko spavate? Čujem i vi malo spavate. 3 sata. Pa da li je moguće da toliko se nema vremena? Pa ne može vremena. Kad se vidi sve ovo što ste vi proizveli. Sad smo imali sam dosta one trešnje i dosta kajsije. I verujte da sam legla jedno jutro u 3:30, a ustala sam u 7:30. To mora se prenaći, ovo će se brzo pali. Znači tu nema čekanja. Nema čekanja, ali noć mi je najbolja za rad. Ne dira me niko, ne ometa me niko. Za 2 dana ne mogu raditi koliko radim za jednu noć. Jel tako? Sama sam i onda radim sve što mi treba. Poznati ste u ovom kraju po velikom, kao dobri domaćini, po velikom gostoprimstvu. Kako dođe, uvek je počašen bio i tako. Nikad nije otišao niko od vas, nije, da nije ugošćen, da je izašao gladan. Nije sačio, niko. Vera, vi ste majstor za sve ovo što je na stolu, jel tako? Da. I ova lisnata testa, odnosno... Sve. I deti još pomaže. Dobro, danas mu nisam pomagala, ima bio nam komšija. Inače, ja većinom njemu pomažem. Dosta i njemu pomažem. Da, rozi mi vace u rumu. Pomaže mi nekada kad treba šurim, prasim. Vi ste još uvek u velikom radnom naletu i imate velike planove. I kako su vaši planovi sad za budućnost? Razmišljati o selskom turizmu? Ovdje, najvjerovatnije, ako to djeca, da, na ovom imanju, da, da. Mm-hmm. Imamo sve, vidjeli ste sami, da ima, da može. Ima, gdje ima. Ima, sačim ima, gdje ima, kako je sad. Priroda je nekad netaknuta, vazduh je čist. Voda dobra, izvori sve. Voda je planinska, da. Izvorska. Da. Milojko kad je hteo da se mi oselimo, kad smo to skroz navljali, stavljali novi krov i sve ostalo, ali ja nešto me vuče ta brana, pošto nam je tu, to me najviše ostavilo tu da nešto napravim, da imaju deca i tako. Vidjet ćemo se, nadam se, na sajmovima i na manifestacijama. Bože zdravlja, ja samo vas pozivam da uvijek dođete kako želite. Eto, hvala vam puno na gostoprimstvu i na tome što ste nam bili sjajni domaćini. Vrata su vam uvijek otvore. Tako gostoljubivi domaćini u ovoj epizodi.